dolazi nam, pa da kažemo, jako kvalitetan protivnik za ovaj rang takmičenja, ekipa koja ima odlične pojedince i koja ima ambiciju da na kraju sezone završi u Super Ligi. Oni nisu trenutno na tim mestima na kojima su želeli i planirali da budu, međutim, kao i pred svaku utakmicu, ja se sad malo ponavljam, to je njihova stvar. Ono što je bitno za nas da, osim Spasića koji ima i blažu povredu i kartone, koji neće biti u sastavu za utakmicu, svi su spremni i uzimajući obzir da je već od 1. jula da smo u trenažnom procesu, da su momci već prilično zasićeni i mentalno i fizički od takmičenja, da probamo u ovoj utakmici u sredu da napravimo taj finalni napor, pre svega u pristupu utakmici, u toj nekoj koncentraciji, mentalitetu i da probamo da uzmemo što više bodova iz ove dve utakmice. Ja bih sa dve pobede bio zadovoljan. Često u vašim komentarima provejava pojam mentalitet. To je na najbolji način pokazao juče Partizan, kada, znači, gotovo napravi veresiju, ali ono što je dobro u našem timu, Radničkom, jeste to da pokazuju iz kola u kolo dobru igru. Nažalost, da ne ulazimo u neke analize kada smo bukvalno pokradeni u pretprošlom meču, ipak ja očekujem da ovoga puta zaista idemo apsolutno na pobedu. Ja, ajde, kao što slažem se sa vama i jučerašnja utakmica, bez obzira da smo navijači Partizana, teško nam padne kada mi treneri nekad krenemo tom linijom da se zatvara utakmica, da se preuzme manje rizika, ali vrlo često u modernom fudbalu je opredeljenje da igrate visoko i napadački u stvari i najmanji rizik. Mnogo je veći kad ste ispred svog šesterca i kad se branite celu utakmicu. Slažem se isto sa vama. Moje opredeljenje je da stalno gledam pozitivne stvari u vezi sa ekipom i ja to gledam malo studioznije i u detaljima i pratim svakog pojedinca i individualno i grupno i moram da priznam, bez obzira što neki treneri to ne žele, da hvale svoju ekipu i da ne bi došlo do nekog opuštanja mentalnog ili samozadovoljstva, ova grupa jeste napredovala. Mi smo možda i najviše prilika svojim greškama dozvolili protivnik u prethodnom kolu i to ste videli iz ovog highlightsa, to nije nikakva tajna da smo trebali tu utakmicu i da izgubimo po šansama. Međutim, znate, kad je ekipa tako izašla kompaktno i zajedno i sa velikom željom da iz onog slučaja u kom smo se našli kod kuće kad smo ostali bez bodova, da se izdigne i mentalno i u svakom smislu, na kraju smo negde i zaslužili tu pobedu. Za ovu utakmicu koja predstoji, evo, ja bih prvi put iskoristio priliku, pošto je to posle dva kola i nekih negativnih termina, petkom i ponedeljkom, iskoristio bih priliku da pozovem naše navijače, to je poslednja utakmica na našem stadionu u ovoj polusezoni, i da dođu da nam pomognu, jer podrška nam mnogo znači. Publika u Pirotu je generalno vrlo pozitivna i vrlo pomaže svojoj ekipi i van terena, ljudi po gradu i po tim socijalnim mrežama, ja gledam, ovde su ljudi vrlo pozitivni u odnosu na ostatak Srbije. I eto, da probamo zajedno, da mi ćemo na terenu, da probamo da ponovimo igre iz prethodnog perioda, ljudi sa tribina, da nam daju tu energiju, pa da probamo da pobedimo Kolubaru, koje, ponavljam, jako, jako dobar protivnik.